otvorili neka skrivena vrata i završili u nekoj staroj prostoriji. Hajde da pogledamo. Za ime sveta? Šta je uopšte to? Transformers. Transformers. Mislim da nismo prvi koji su bili ovde. I šta god da je to, ne izgleda kao da je sa zemlje. Dobra stvar je što izgleda da je zaglavljeno ovde već neko vreme. Da. Misliš da živi neko ovde dole? Postoji samo jedan način da to saznamo. Hej, ako ima nekoga ovde, neka se javi ili zauvek ćuti! Zar ne možemo da se vratimo, Bili? Mislim da mi je šećer opasno pao. Poslednji put ti ovo kažem. Ne idemo dok ne saznamo šta njih dvojica traže. Ali šta ako su se izgubili kao mi? To znači da možemo da ostanemo zarobljeni ovde zauvek. Molim te, prestani. Sad sam se i ja naježio. Wow, nešto se jako čudno desilo ovde dole. Da, pogledaj ove stene, istopljene su. Hej, vidi ovo, stepenište! Ovo svakim minutom postaje sve čudnije. Hajde da nastavimo sa traženjem. Da li imaš predstavu šta se ovde dogodilo, Rede? Voleo bih da imam. Izgleda skoro kao da se ovde srušio NLO. Bez šale. Hej, Rede, misliš li da su ove stepenice bezbedne? Wow, hej, Carlose, budi oprezan. Hej, Carlose, ovamo. Molim te, Rede, budi pažljiv, okej? O, čoveče, šta je ovo? Ne znam, izgleda mi kao da je radioaktivno. Rede, ne! To je zemljotres, zakopat će nas žive. Zašto sam te uopšte slušao? Prestani da kukaš! Samo pogoršavaš situaciju! Ajde, Rede! Ajde da se gubimo odavde! Šta se sad dešava? O ne, sigurno je zemljotres. Gotovi smo! Čoveče, zarobljeni smo kao pacovi! Ajde, čoveče, ostavi to, ovo mesto će se srušiti! Dolazim! U redu, Frede, da ne paničimo. O Bože, u planini je epicentar, a tamo je Red otišao. Nadam se da je uspeo da se izvuče. Kompjuter! Ne mogu da čekam. O Bože, gotovo je. Nadam se da niko nije povređen.
Čoveče, potpuno sam izgubljen. Samo nastavi da trčiš.